Registar nacionalnog internet domena Srbije. Dom domaćih domena. A ja ću zamoliti gospodina Miodraga Ristića, general menadžera kompanije Deto DOO, da izađe i da nam se pridruži na kanabitu. Hvala ti. Zašto on prvi? Čovjek je doneo poklone. Počet ćemo po starini, što bi se reklo. Naime, verovali ili ne, ali postoji čovjek koji se aktivno bavi internetom u Srbiji, a stariji od mene, stariji i od Peđe, Miodrag. Sad bi mogao da kažeš da ne izgledam tako, bar. Da, ne izgledaš tako, držiš se, to je to. Nemaš bore da dokažeš. Sem toga, poznati i kao jedan od 800. A šta znači to, jedan od 800? Od 800 štamparija, koliko po nekim mojim informacijama postoji u krugu od 100 km u krugu od centra Beograda. To je neki podatak od pre par godina, nisam siguran da li još uvek važi, pošto je recimo prošle godine, prvi put od kad ja se bavim ovim poslom, a bavim se od 1992. godine. Mnogi od vas nisu bili rođeni. Da, od 92. godine je osnovano Deto DOO firma. Prvi put u tih 21 godinu sam prošle godine čuo da se neka štamparija zatvorila, iako smo u međuvremenu imali i bombardovanja i ratove i sankcije, ali evo došlo je dotle da se čak i štamparije koje su bile jedan od najvitalnijih segmenta privrede zatvaraju. E sad, ovo ne mogu da vam pokažem drugačije nego da ustanem. Evo, ja ću asistirati. Ajde. Molim mikrofon. Znači, to je taj jedan od naših proizvoda. Tehnika protiv čoveka. To bi bilo to. I sad, znači, evo recimo ako ovo povučemo. Da, liči malo na mađioničarske trikove. Ali mislim da ima još mnogo boljih trikova. Recimo, meni je fenomenalan trik. Ovo ću samo ovako maknuti gore. Ovo su dva naša proizvoda. Možda prepoznajete brendove. To su lepeze. Ono što upada u oči da su to kineski brendovi. Znači, uspeli smo da prodajemo lepeze Kinezima. Znači, ovo je izmišljeno pre 3.500 godina u Kini. Upravo to. Ovo je recimo nešto što je meni najdraže. Uz pomoć saradnje sa jednom francuskom firmom, neki peti posao kad smo počeli saradnju, bila je ova kesa. Ono što ne možete da vidite je da ovde dole piše The Point Kapol, Kongo, Brazzaville. Znači, ova kesa je iz Pančeva otišla za Kongo u Brazzaville u Kongu, to jest za afričko tržište. Preko Pariza, odnosno preko Francuske. Inače, ovog meseca 25% ukupnih kapaciteta naše štamparije ide za Francusku. Ali je Francuska samo jedno od tržišta, znači možete na našem sajtu deto.rs u delu reference pronaći još 10-ak, ne znam tačan broj, zemalja koje povremeno ili redovno izvozimo. Tako da mislim da možda nije loše, da je dovoljno za neki početak i neku uvodno predstavljanje. Pa u stvari ja bih voleo da, sem te hardcore priče, koja nam je svima ovako bila zanimljiva i s ovim ispadanjem kocki, u stvari malo protumačimo ovu tvoju rečenicu koju si rekao u najavi, a koja glasi ovako. Kada je prvi put istraživao komercijalne mogućnosti interneta, tamo još nije bilo nikoga. Pa, šta sam hteo time da kažem? Objektivno, mi se internetom bavimo mnogo pre nego što je internet stupio ovde. Znači, ako internet smatrate kao neku alatku, kao nešto što je Ašov 21. veka, vi, kao i bilo koju drugu alatku, možete koristiti na najkonvencionalniji mogući način. Znači, uzmete i kopate. Ili radite nešto što svi drugi rade. Mi smo davno, znači mnogo pre interneta shvatili da je u stvari ključ za uspeh u bilo kojoj novoj tehnologiji kreativan pristup. Znači da ne odete i pročitate uputstvo i tamo kaže da se, ne znam, pay per click, Google AdWords koristi lokalno geotargetiranje da biste prodali ljudima na lokalnoj teritoriji. Već kažete, dobro, to tako će koristiti 9 od 10 ljudi, a kako bi ja mogao to da iskoristim?
i onda ustanovite da za 1 dinar možete da platite klik u Nemačkoj, recimo. 1 jedini dinar možete da platite čoveku koga privuče oglas na srpskom. Zašto? Zato što znate da taj koji će kliknuti na oglas na srpskom u Nemačkoj je logično neko ko je iz dijaspore. I tu zatvorite tu neku stvar, znači kreativnog prilaza ove tehnologije. Ali, kažem, mi kad smo počeli da radimo, recimo, prvi naš spam je bio uz pomoć faksa. Mislim, mi smo kupili taj danas spomenuti modem od 9600 bauda koji, znači, nije služio ničem sem za slanje mailova, da bismo preko njega spamovali ljude faksom. Znači, ljude koji uopšte nisu imali internet. I onda oni ujutro dođu i nađu Polaroidne. Znači, naravno, to je bilo mnogo pre nego što je pojam spama uopšte figurisao, ali upravo u tome se i radi. Znači, morate uvek biti korak 2 ispred, po mogućstvu 2 ispred konkurencije i grabiti u nove i nove stvari dok su sveže i dok još nije osmišljeno šta se s njima... Sad ste postali vitezovi sa svetle strane sile i više ne spamujete. Čisto da predupredimo neku lavinu kritika koja će se pojaviti posle ove izjave. Neću da kažem da se nismo bavili spamom, ali pre nego što je taj pojam uopšte postojao. Kad su vam objasnili šta je to... Kad su nam objasnili šta je to, onda smo prestali, naravno. Dobro. Gospodin Ptiček je tu, kao što smo čuli malo pre, da, tu si, postoji u pravu, to se gleda u onim američkim serijama, neki termin navođenje svedoka ili navođenje da da neki odgovor, je li tako? Pa kao ono kad da, postoji, klimno je glavom. Ja ću sad morati da iskoristim tu tehniku da zaključimo sledeće. Vas je od, ne daj Bože, propasti ili lošeg poslovanja u ovim teškim vremenima ili da se izdvojite kao jedan od tih 800, sem ovih kocki, inventivnosti i sličnih drugih džidžabidža koje su tu, izdvojio prvo internet, vaš sajt. Jeste. Upravo ono što kažem, to je u suštini sve jedno te isto. Znači, internet smo od početka, od kad smo počeli, znači prvi sajt je, ako se ne varam, 99. Počeo. Od prvog tog sajta trudili smo se da budemo različiti, da budemo drugačiji. I ono što je važno, znači, među prvima, mislim da smo prigralili ove društvene mreže i to u nenormalnim količinama, znači od Facebooka, Twittera, ja mislim da oko 15-ak, ja mislim da ukupno ima raznih naloga tog tipa koje servisiramo i to, nažalost, radim mahom sve sam uz pomoć jedne koleginice i mnogo toga ne stignem da uradim onoliko koliko bi trebalo, jer iako firma ima 15 zaposlenih, ipak je većina je u neposrednoj proizvodnji. Svega nas 3-4 je u ofisu, bez obzira što imamo 3 grafička inženjera, ali, da kažem, kadrovski nismo tako jaki, uglavnom je to proizvodna firma, ono što si ti rekao, hardcore, ali eto, i sa tako malim brojem, relativno malim brojem ljudi može se postići mnogo. Znači, da zaključimo, čovjek ima proizvodnju, ima halu, ima mašine, ima 3 grafička inženjera, ima taj već pominjeni hardcore i tako dalje i koristi internet da bi bio uspešan. Registar nacionalnog internet domena Srbije. Dom domaćih domena.